To niste rekli da sam otkaz dobio. Au, sad ću kaos napravit. Ajmo, molim, zove mamu. Zove mamu. Mama, mama! E, mi bi trebali do huda, brate. Ližiš mi muda, brate. Evo, gospodine, stigo viski. Opa. Rekla je mama da mogu sobu. Samo da damo im, samo muke da dam još. Ja dosta, dosta sa ova četiri. Četiri, ja evo, da, ja ću mu dati pola ovaj. Pola ovaj, dva ovaj, dva ovaj. Mislim da ne moraš više donosti. Daj račun malo, molim. Ajde muki, živjeli! Moj račun ili račun za piće? Živjeli muki, ajde, živjeli muže i naši žena. Sa tvoj račun, račun za piće. Stiže. Vi ste upravo unapređeni. Joj, dobri lozi, majko draga. Valja. Valja, brate mi, ovaj babo. 3.500. Mm-hmm. Babo, kad ćemo šmrkat? Uskoro. Ajde da idemo da šmrčimo. Hvala. Konobar. Stani hey. Tu. Babo, djeca me hoće udarat neka u školi, možeš li riješi to ikako? Uj, djede, ima tebe još dvije boce, svi mi tu i tu. Nemoj se sigirati za školu, hvala. Kad ću, zdobar, brate moj, mi smo odreći. Počelo je udarat, počelo je udarat. Je zdobar, a? A, dobar, a ko je ovo babo? Kako se, je ovo muki? Da. A šta mi on dođe, striko? Da. A tetak Simen Sijamidža crni? Da. Dobro. Nisam još upoznao family. U kuću, kudu smo sastanak dođe. Dolazim. Mogu li ja babo s tobom? U gepe sam stavi. Na zdravlje babo. Možete još nešto da popijete? Ulaze moj, ovo je sad malo alarmantno. Striko, što pričaš tamo, Striko? Hoćete još nešto gošte? Striko, je dobro, Striko, hoćeš u bolcu? Ma jok. Dobar je Striko, star je u godinama. Dobar, hoćete vode malo? Evo te, kuhaka bom, voda nesi mi viski, jesi nula. Vidi mami što pjeva, fino, jesi vidio babu? Ugledaj. Ču njega svijuć. Ja sam veći od vas kad se popim na sto. Sijeo mi vodu, Valt. Ti, brate moj, dvije čaše popiješ, odmah pijan. Ko? Ej, kod se, da se vam, vam. Imam ja dozvol da ga upucam, babo. Smir se ba malo, djete, koji ti kurac. Evo. Ne znam, to su nas u školi učili. Hvala. Ovo, da ćete vi još vičiti. Donesi već jedan, hajde, brzo. Brzo donesi još jedan. Ja moram da sjedem, brate. Če ja pijem, ti donosiš, znači dogovor je takav. Ka sinoć, ka ja, sinoć. Da, brate, bravo. A ja se počasti čist od tri. Dobro, hajde. Striko, Striko, muki. Reci, djete. Jesi ti kad išao i pišao? A? Jesi ti kad išao i pišao, Striko? Kako nisam, jučer sam to radio. Jesi kad išao i pišao i letio? E, to ću morat probat. To ćeš morat da probaš, Striko. Fumalo ba mali, dao si mi četiri, evo ti stavljamo. Jo, ne smije gledat ovaj alkohol, jo, što smrdi. Ajmo mi, brate, moramo tamo do ulice. Mogu li ja, babo, s tobom? Ne možeš ti. A zašto ne smrdiš, babo? Što me neš povest sa sobom? Idi tamo, mater. A nemoj, molim te, mati me ne voli. Voli me, kurac. Babo, ja sam Baladonio, iako budete htjeli. Dosta, ne treba više, ne treba više. Mogu babo s tobu? Ste se razvalili? Muki, brate. Oj, čekaj, ima još četiri da popiju. Muki, brate. Ti voz, more. More. Upa, nisi svoj ne igrati. Aj, Muki. Lele. Oj, vidi, flaša, jedna. Ali možemo samo da naplatim, gospodine Muki. Može, kako? 1500. Ne diraj, djecu, odsvijem. Može, pivo. De podaj za puta koju.
Hajde, koliko ćete? Po tri svakome. Evo da ću ja 3000, hoći? Jel to moram. To? Moram, da dođeš u rodu. Dođem te. Babo, ko je ovaj, babo? Babo, ko je ovaj? Druga. Podelite. Dobar. Izvoli. Hvala. Hajte, mom pusti. Ajmo, brate moj. Mogu li ja, babo? Nema. Hajte, polako, polako, samo polako. Molim te, babo. Orr, orr. Polako, polako. Ako treba voda da sumijete možda. Ma kakve vode, brate, evo rada tvoj. Brate moj. Gde si ovaj mali na... Mi smo zaboravili ganove. Brate, pazi mamu da se, brate, ovaj mamu se zaboravili na... Brate, ganove. Ovo za nas je ovdje... To nam je od krucija, ali je važno. Ja. Lekso, ne dođemo. Mali! E! Zovi šefa, reci, trebaju te muki i onaj da mu vratite, Striko, ono... Striko, daj ruku, Striko, manta mi se, brzo. Striko! Sjedi tamo. Striko! O! Vid mukija, vid mukija! Ovisam se ja, piće mu bija. Opet neke kule ljubija. Pa jevo te, koja zviže... Evo, evo, još malo, daš? Ma, može vaza. Oj, pa žune se. Paramedik i onaj moljac, brate, je bio šef. I sada... Ko traži ovo šef? Da sam ne zaposlim. Dao ti otkaz, jer vaša treba, brate. Da se da vrati meni pištolj i njemu puška, što nam je sačuvao, kako smo ušli. I meni kalaš. Pusti ovo dijete. Šef Dillinger. A, ne može sad, javit ću se kasnije malo. Pa nama treba odmah naše oružje, brate. Samo sekund, vidit ćemo sad ako dođe, dođe, ako ne, sad čekajte malo. Sjetite, momci, sjetite. Zovem tjetka, zovem tjetka, polako. E, drugo, obezbeđenje. Mrec. Treba mi još viske dati. Mar. Ček da mi idemo u sef. Potiče, potiče. Odmah, momuki. Polako, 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 gospodin. O. Ko će malo imaš neki... Odmah, momuki, odmah. Skoč, moraš malo skočiš. Ja. Malo mi se tele... Čuo, dobar se sad. E, tjetak Timens, možeš mi dat kalaš, ne da mi babo. Tu je... Bliži, brate. Da uđe. Kudeš, kuda si se usro? Ja, kad ti puknem šamar... Gledaj sad kad nas upcaju ovdje. Neki momak da ti je... Uskoči neko vamo... Džone, brate, de podaj... Puške one, bro. I to je to. Ajde, dogovorili smo se. Da se ubijem. Ostanite samo, ostanite samo. Završit ćemo mi. Ne, dobro. Da je puške, bodaj. Da se ubijem. A jebote, kurac. Jeste se odvalili, morate nam čast. A jebote, Tito mrtvi. Klari se, djete. Mali, znači, samo nemoj da gledaš što oni rade i bit ćeš dobro. Neću, ja sam dobar. Ja sam na mamu. E, bravo, ko ti je mama? Ne znam, pitajte mog babu ovdje, što je pijan. Nema mame. E, se vidiš. Otišla je mama, sinoć na put. Službeni put. Evo daj ovi momci. Zdravo. Zdravo. Salam Ali. Zdravo. Kome šta treba? Meni heavy. Meni treba samo da knjige rasporediš. Može, ajde ovo ja ću. Ajde brate, babom ne znam rasporediš knjige mrta pijan. Ajde, ja sam ti stariji brat. Ajde brate. Gospodin imali posla. Kome sam dao? Jel dobro? Dobar, ne, ne, brazde. I poda još onaj karbin, brazde. Evo, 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 evo. Šta, ja. Aj, drži ih kod sebe. Mogu ja, babo, probat ću. Babo, mogu ja probat ću. Eto ga, brate moj. Dobar, dobar je. Ne. Sve dok živim. Babo, hoš mi dat tišta. Vama mogu, ja. Hoš mi kupiti igračku, babo. Nema igrač. Molim. O, jebote, kura, zvuče, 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 zvuče,
Gdje ga parkirao? Ne si imao na mesto. Znaš da najbolje vozim kad sam pijan? Znaš ti imao sam? Ja najbolje vozim kad sam pijan. Jel imate auto ili da vam ja dam? Nema, da. Evo, čekaj. Ovi nas znamo u hudu čekaju. Aj, vozi. Nemoj s nama, bre. Nemoj. Nemoj, bježi tamo. Stani, ba, djete, drago. Da, ba, djete, izlazi. Izlazi, djete, ubit će te. Ajde, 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 čao, pozdravi sve i naruči pjesmu s imenom mojim. Ajde. Halo, gde si? Ovoj, stani, sam da ga ja udrugu. Ali akaj, brate, gde si? Gde skloni ovo, šta radi? Ček da ga skloni. A u pičku mazenu. Hoću da vas ja odvezam. Zato što sam ti, šta? Vjerovala slepo. Što, letka, gde skloni samo ovo ovde, ovo, skloni nam. Tu kantu nam pomakni gore ako možeš. Buk je način. Ma stani, ja ću rekvers malo. Ujebote. Vežite se, polijećemo. Ja sam u sjedalici. Muki, veži brate. Se mali sa svim što imaš. De prozor otvori, brate. Zekaj. Eto ga. Vozi, brate. Pomolite se u šta vjerujete, idemo. E, tetak si men. Evo vozi me babo i ovaj striho muki. Brate, jel dobro što šviraju desno lijevo ili da to loše? Nemoj jest govna mali, puno. Dobro, znači da ostanem u autu. Brate, mrze me striko i ovaj babo, ne vjeruju. Samo me mama voli. Ajde, ajde čućemo se. Ajde. Ja ne znam kad su napravili ove duple ulice, jebote, kurac. Lijevo, ne znam brate, u koju lijevo. Da vozim. Čekaj, ba, jebote, lijevo. A ti, boga, dao. Gdje smo mi? Ma jebote, kurac, vamo voda, gdje nazad? Kako je Muki, jak. Milošević, Bekur, Ludi Gamer, fala braću moja na subscribe, ljubi vas graf, thank you guys. Ona izvrte postavi tu. O jebo ti, pas maš, sad da izvadim heavy, jebaću ti sunce u pičku. Meni si našao blokire z ulica. Vidi ovog malog. Kakve su babo, brate, moj prepreke? Babo! Gledaj, babi. Če normalan ti, bo? Jo, babi! Brate, ispade! Pa sveži se, rekao sam da se svežiš, jeboga sveži. Brate, ispade. Pa upadni, ajde. Ajde, babo. Baba flašu uzela, pije. Slađana noće, smoreno slađana života. Novi Čotić tamo koji smore, pa ti vidio. Čragovi od kiše.
Mogu li ja vozit striku? Strah me. Samo se ti zaveži strikino oko. Malo u krilo striko. Nemoj u krilo, poginut ćemo mladi zeleni. Evo striko, sad me strah, šta to govoriš? Eti boga i prepreke ove. Hajde, došli smo kući blizu. Striko, možeš mi rusak ponijeti, težak je. Ajde, daj, jebote. E, fala ste. Nisa. Kad neće babo, kad je neko. Nisa. O te bandiraj koje je postavio ovdje. A jebote, kurac, jesi dobro ti, ba. Izbi mi kutnjak, bolam malo prije ga popravio. Ja ne mogu sa ovim Mukijem. Trči Muki. Ima garac, nabijem ga na kurac. Oj babo, jesi spor. Ajde striko. Sve jebeš, bati, to su glavno ljudi, vrati. Samo malo, hvala ti prođe. Nama je dosadno, kaže ovako, moramo malo da se pucamo. Izađi iz kuće, pa da mi 20 sam morat se nas, za minutu. Evo nas, braćo. Šta treba da se radi? Izvize se to. Ovo je ovaj to. Ček, ček, problem. Ajde to napijam, bravo. Izvize se to. Nemojte me puca, jebo vas dan mrtvi. Jebo te dan mrtvi. Sad ću ja njega na trežnjenje. Deo, deo drugi dan. Ubi me, Big. Što si se unakazio toliko, bre, prije. A jebo te dan mrtvi. Ubi ga, alkohol, ubi ga žena. Nemam za debiš. On je skrenuo suma načisto. Ništa, sastanak je gotov. Bežem u njenju. Bežem u njenju. Ajde, Biggi se iznervirao, Biggi nervozaj. Ajde, idemo da uniformu, idemo na subuću. Očekajte, ovako ljudi, dođite. Vi što imate oružje, ostavite sad u sefu. Da ne neko ne napadne u presvačanje, da ne uzme za čarom. Aj. Ne, ja sad pristupam sefu, zato što nam je trenutno oružje gore, pa sam uzeo sefu. Daj mi mene. Imaće, pa nećemo se presvačimo, bolje mi idemo oružje nego da odemo golo ruke. Pa što me ubiše? Aj, šta te boli, kurac? Što uzimaš? Evi ga, morate da bijas i otkaz. Aha. Otkaz sam dobio, ljudi, zeleni. Što niste rekli da sam otkaz dobio? Au, sad ću kaos napravit. Sad ću napraviti problem. Braćo, dobio sam otkaz. Da kupam je liju. Ja ću doći sad. Crni. Au. Pa što otkaz? Šta radiš unutra? Beži, idi kupre počite. Da kupam je liju. Što mi da otkaz, Pantela, brate moj? Što sam se napio? A brata, nije normalan. Muki, brate! Da kupam Iliju. Pa, pitaj ga, pitaj Bigija, pitaj Bigija. Pa ne, evo me. Au, šta ćemo sad s ovim ljudi? Kako ćemo mi izvest sad riješit ovaj problem što sam ja otkaz dobio? Što mi dade otkaz? Daj
Da vidim ljudi jel radi slomo, da vas malo pustim na... Da vas pustim malo babe moje u... Ajde vidimo, jel, živ sam. Sad ne znam šta radim, jebi ga, ono. Isuse, šta sam ja sve izgubio. Au, brate, otkud mi ovdje, a? Vama. Jel se sjećaš tičega, brate, meni glava hoće eksplodirat, brate moj. Glava mi puca i nešto ne mogu da pričam, znači, katastrofa. Ja ne znam odakle mi ovdje, brate. Ne znam, i oči me boli, ako se žena. Oj, evo. Ženo! Ženo! Ajde, malo spanje pa toga. Si ti? Može, može, hvala. Gde si ti? A jeli? Sam ovaj ode mi utra, gospodin. Nema te. Gdje si ti nas zadnji ja put vidjela, bogat? Nema te, ti nisi odgovarao na poruke, a vas sam vidjela zadnji put. Gospodine, pokazaj dva put x, molim vas. Pa vidjela sam vas odavno, svi ste bili malo onako pa, kao lete pijani u diskoteci. A malo smo se, znači, ubili, braća moja. Ej, mama. Zato nas glava boli, brate. Ja to neš ti nada zagrliš. Da, brate. Ej, mali. Dobar dan. Gde si lepi? Omako. Gde si, mali? Čelavi. Šta ima? Evo. Šta ima? Ma nije ništa, evo. Šta čujem? Ajde, još ti sjedam. Novine piš. Ide, oću, oću. Da vidim samo, ne čujem te. Molim te, reci mi, šta pišu novine? Pa navodno da nisi više u zelenoj kući. Šta? Da nisi više u zelenoj kući. To pišu novine. Nemoj me jebat. Da, da. Novine pišu da nisam više u zelenoj kući. Da, da. Šališ se. A je, boga ti kako... Samo ja ili ovaj kolega. Ja sam čuo generalno za tebe, ja ti još post poruku zvala da ti snijavaš telefon. Nemam telefona, brate, ja ne znam odakle ovdje. Ajde da mi vidimo to, je li istina? Nemam pojma di. Brate, idem da provjerim ovo, može? Ajde da vidimo, je li istina? Ajde, sjeda. E, brate, fale, to mi točno treba. Jedno pitanje. Ljubi brat. Ajde, sjedi. Ajde, javljam ti se. Ajde. Ajde. Sjed vam. A kako? Na korman, sine. Ne znam, men ne vidiš, a njoj ne znam. Ajde, dođi dole. Zovem te gringa ajde. Uskoro. Skoči ti, Roj, skoči okay. Imaš pauka. Nema pauka. Ima, brate, ima. Meni, eto. Ajde. Dole mi pao. Gdje je tvajs, retar? Skač! Skoro umri. A di je ona beba mala? Jebote, prsta, leđa mi se ubiše. Imam telefon, ja se bojim nazad čovjeka, ja ne znam šta će on nama napravi, brate. Mi nismo, kaže da smo izbačeni iz zelenih. Pa ja ne znam, meni piše da sam prisutan tu još, ali. Tako imen piše. Ali ajde onda provjerimo, jebi ga. Stani. Kako ćemo pričat s njim? Pa ne znam, ajmo otići do tamo, što možda neće ni biti tamo, možda će biti neko drugi ko zna. Pa moramo provjerit nekako. Ajde. Ma hajde, voz. Ako ništa, imamo muda uvijek. Imamo muda do podaja, rane. A ja, brat. Još se priča onom što smo napravili. Grad zvoni već 3 dana. Da, brat, evo. Jebi ga. Apollo, hvala da 5 maraka. Sad kad baba uleti tamo, sad ću da vidim u čemu je problem. Hvala, Apollo. BM85.
E, nisam gledao. Malo mi fali. Hvala BM85 na 10 franaka, ljubite brat, hvala puno na super chat donaciji, bez ikakve poruke, hvala ti brate moj. Boga mi zelja da je puna kuća. Mogu si bar nešto napisat, familiju. Hvala ti te bra. Karta svijeta fana, 5 eura, veliki pozdrav za mog Polatića Kolačića. Hvala karta svijeta i hvala ti na 5 eura brate moj. Hvala karta svijeta. Pozdrav za Polatića, Kolačića, hvala tebe, sad ćemo vidjeti šta je ovo. Brate! E? Možeš da dođeš vam. Ajde. Šta ovo piše u novinama? Šta? Da nisam član zelene kuće. Kako? Pa ne znam, jesi bio ti na sastanku? Nisam, ja sam došao pri kraju, nisam bio tu. Aj pozovi onog tamo. Aj pozovi neke bitne. Nemoj bitne. Pozdrav, pozvat ću Simu. Može, hajde. Hvala karta svijeta, smreka fana super chat, kako si Ilija, ide li kad će neki krug sa mecom? Ne znam, brate moj, kad će krug, a sad trenutno ne ide nikako jer mora da vidim u čemu je problem ovdje nastao. E? Hvala ti smreka. Brate, jesi bio na sastanku? Jes. Šta je ovo? Ništa, Big je popizdio mnogo, evo ga. Zdravo, Bigi. Evo, brate, di si ti, a? Zašto se nadazivaš na poziv? 5 puta te treba čovjek zvat, šta? Nisi me nijednom sjediš zvao. Sjediš na ušme. Pa ja te sigurno ne izvat. Pa šta onda glumiš, šta je? Ko šta glumi? Pa šta bićeš da me zoveš, a ne zoveš me, šta? Šta bježiš od sad vamo da pričamo, sjed tu. Plante se ljudi, šta sam znaš pucat ljudima u glavu i to je to, aj sjed vamo, pričaj malo. Šta, kak je sto sad pištolj upjere, ne kontam. Ja, prije 20 minuta sjedli zajedno. Pa šta glumi, sjed vamo. A stan ti si, ja kako znam ti izbolji sa njim nego sa šefom. I ti stvarno kao upucu njega sad, jel? Nisam bio tu, brate moj. Nisam mogao da dođem. To se radio tamo kod kafane. Pa pio, brate. Par dana. Ajmo kuću moj. Šta kažeš? Ne dođi neko. Doći do kuće. Preskušaš kombi šta smo, brata. Makedonac. Makedonac. Bumbala pas. Čubapi i Munjano nek ostanu na vratima. Da budem na vratima? Da, jedan s leve strane, jedan s desne. Ja nemam pištolj. Ti nisi ni čupapi ni munjanja. Šta je reč, Bigi? Ispričam mi šta si radio. Šta sam radio prije dva dana? Ispred kluba. Brate moj, znači ja sam opravdao svoje probleme, gazdi kluba, ako ne mogu tebi onda sa mnom jebi ga. Možete li vi ostali šut malo? Šta sam napravio? Pa nisam ništa napravio, malo sam se bocnuo. Pređi ovdje, čupati. Aj opet, bobo. Malo se bocno. Ovdje stani lijepo, moram da napiši. Da. Kazni, opet si počeo se drogiraš. Pa nisam sebe bocno, bocno sam Ibru, zato što mi je napravio problem. Ja sam mislio da će ti uvijek biti... Da, čuo sam to. Ja sam mislio da će ti uvijek biti za nas, Bigi moj, Bigi. Ja jesam za vas, ali vi niste za mene. Brate, znači, ne možeš da zvali da me neko tako ponižava, naš. Ja sam čuo da ste izvadio nož i izbio si poslovnog partnera. Pa da, i koji je razlog bio poslovnog partnera? Kakav je to poslovni partner kad on dolazi i mene zajeba, kad dolazi moj curi i ide nju zaprosit kao glumi nekog majmuna, ne razumijem kak je stvar. Da, namjerno provocije. I to nisam ništa mu nisam rekao, sam ga izvao van i rekao čemu to, zašto se to radi, on je meni rekao, pa brate, kao nisam znao da ti to cura. Ja rekao, kak ni znao, upoznao si prije 5 dana, on meni govori, šta sad? Ja rekao, šta sad? Izvadio, i kaže on, šta treba da se sad izvinem? Ja rekao, pa bilo bi lijepo, da i on meni dođe, šta mi boli kurac? I ja izvadio nož i izboga, zato što jebi ga, iznervirao sam se. Da, viš, iskorčio mu se ovega izboga. Nisam ti opravit sranje i vadit pištolj u pušku tamo, zato što jebi ga, nije pametno, ali sam zato izvadio nož i izboga. To što su oni nakon tog napravili sranja... Ko je sa Helišem? Zemunci doveli Ziku i Simenca, rekao sam im da se presvučuju i da dođe vam. Dobro. Presvuču, kažem.
Ovaj, veće sranje s njegovi ljud napravili tamo nego ja. Da, oni su pucali prvi. Mislim, očekivalo se da će on pucat, a... Ja sam bio tu svo vrijeme, ja sam ubio dva crnogorca, tako da imam pravo ja da pričam. Molim te, zvala me Žana na telefon. Jer sam bio svo vrijeme sa njim. Dobro se ti sećaš koliko si bio pijan. Pa sjećam se, se pričali smo sve da... Da, ekstra stojimo na ovo vrata, znaš? Sad sa kažnjeni... Da, da vidiš. Gdje je trava? Uzemo jedan dan, znači ima da bude ludilo. Gdje je Zoki? Šta je? Zoki! Iskreno pojma, nemam gdje je Zoki. Crni, gdje je trava kod guha? Zoki! Nabav ćemo im rizle, ima da mu... Aj bre, tišina ispred kuće, ne možemo pričamo. Daj neku vutru. Nema, čuti. Imate dva sata. Ovi ga crni, isti je crni. Imate dva sata da napravite 500 jointa. Dva sata vam dajem. Žarimo, palimo. Čuti, on tu preču. Ako ne ispoštujete to, letite van iz huda. Ja mogu da napravim 1000 jointa, ako ćeš me vratiti na poziciju gdje sam i bio. Nećeš odmah dobiti istu poziciju, moraš da zaslužiš to, a moraš da opravdaš ovo što se radi. Ja tu poziciju davno zaslužio i to više nego neki drugi. Da je mene sad smo drugačije. Od danas drugačije. Da ću ti baci jednu bate. Koliko je sati? Pola 12. Do 2. Hoću 500 jointa. Čućemo se onda kad stignu pice. Pošteno. Polako. Eba bigiba. Aha. Odvijamo. Čarimo, palimo, opravimo. Udari me ako ti treba nešto. Gdje ćete, momci? Kažete mi? Okej, presvuči se. Čujemo. Vođite i obucite za ovakvu nešto ovaj. Ne mogu, brate, bagujem. Kad god odžem vodu moću. Šta ćemo napraviti, brate moj? Pa, brate moj, bogam, više mi ide mi da dam otkaz sam. Eto. Ako ćeš iskreno. Brate, meni tu, više da ide pravi, da odem i da kupim 500 jointa nego da ih pravim, man, da tu, smotam da mene 500 jointa. Da mu ja pravim nešto. Ma ja, batog ja, brate, tu nešto lecat. Nema šanse, brate. Mojako i tu, brate, znam. Znači, po 4 dana da sadim, brate, ne daj men dosadno, nego, brate, ne znam, skontaš već. Po 4 sata, brate, motam. Ja, brate, sad kao neku kaznu imam zato što sam tebe branio koji si... Da, nema od toga ovde, ništa. Tako da ne padem na pamet, iskreno. Nema od toga ništa. Ne da sam usrao, ne da smo usrali baš nešto, baš. Bi. Pa jesmo i usra... Opa. Pa jesmo mi usrao, brate moj, ali da mene... Ali da mene moj šef kažnjava, brate, što si ti, brate, neprijatelja. Roknuo. On viče kolegu, kakim je to kolega, da, jebom mu ja. Da, poslovni partner, kao. Da. Nemoj me poslovni jebati. Partner, čuj, poslovni partner. Šta će mi takav poslovni partner? Ma i taj Biggie nije normalan, propušio se previše. Bacite like, ljudi. Sad ću vam vidjeti sa ovima šta se da srediti. Aj, brate moj, ti ako daš otkaz, ja dajem, da znaš. Sad ću vam vidjeti.